Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i kao što možete da vidite u naslovu, danas ćemo da igramo Minecraft, ali dobio sam od vas previše poruka što se tiče ovog moda, da ga testiram, da ga vidim i da ga zaigram. I ovaj mod se zove Witherstorm mod. Tako da danas ćemo da zaigramo taj mod i naravno ovaj mod je jako mračan, taman, jeziv na neki način i kako ljudi kažu veoma, veoma težak, tako da spremite se jer ćemo mi danas da zaigramo ovaj mod i možda čak i da pobedimo tog Witherstorma, barem se ja tako nadam. Evo nas i u Minecraftu i sada, evo je odmah ta kuća koju trebamo da pronađemo da bismo sponovali onog Witherstorma. Tako da, tamo moramo da odemo da bismo ga stvorili, ali ja to sada apsolutno ne želim da uradim jer želim prvo malo da se... Evo ovdje ima iron. Moram malo da se pripremim za tog Witherstorma jer sam vidio da je ovaj mod jako težak i da... Gle selo odmah tu, lele koliko imam sreće. Previše je težak mod, tako da je prvo potrebno da se lepo spremimo, da se lepo opremimo. I onda idemo do te kuće da ga prizovemo. Vidjet ćete kakav je postupak, sve ću da vam objasnim u današnjem videu. Tačnije, neću baš da vam objasnim jer ne znam ni ja puno stvari o ovome. Bukvalno sam samo pogledao jedan video ovome i odmah sam rešio ja da napravim video. Lelelelelele, koliko hleba. Nikad pre nisam pronašao ovako brzo dijamante i prvi zombi. Gle, dijamanti, lele! Fali mi jedan iron. Dijamanti su kod mene. Mislim da je u 1.19 verziji Minecrafta najlakše da se pronađu dijamanti. Bukvalno samo što sam krenuo da igram već imam 8 dijamanata. Opa, izgleda... Sam došao na teritoriju Vordena, što ne želim da budem tu, ne želim. Zlatna jabuka, dobre. Još jedna zlatna, lele. Konačno smo nabavili... Dijamantski armor i dijamantski mač. I ostao mi još jedan dijamant. Prvih 6 dana nakon što sam napravio svet, sam istraživao svet i sakupljao rude i spremao se za borbu protiv Withera. Napravio sam ceo dijamantski armor, našao još dijamanata i hteo sam da enchantujem sve to što imam kod sebe. Iako nisam imao baš toliko puno levela. Zatim sam se vratio u selo i uzeo sam svu moguću hranu koju mogu da nađem tamo. Bacio sam sve nepotrebne stvari i krenuo ka onoj kući gdje možemo da stvorimo tog Withera. Okej, sada je trenutno, ja mislim, 7. dan, ne znam koliko će da mi bude potrebno dana da bi pobedio ovog Witherstorma, ali vreme da odemo prvi put u njegovu kuću da vidimo... Šta možemo da nađemo, lela, ovo je skroz napušteno. Uzet ću ove knjige i odmah ću da napravim enchanting table. To je to, sad imam enchanting table, ali nemam lapis, tako da ne mogu da enchantujem, ali sve jedno. Hajde mi da uzmemo sve što možemo odavde. I to je to, vreme da stvorimo ovog Witherstorma i da pokušamo naravno da ga ubijemo nakon što dođe do te faze gde valjda možemo kao da ga ubijemo ili šta već, pojma nemam. Ajde zato mi da ga stvorimo, da, kao i obično. Ajmo, 3, 2, 1, sad, stvorili smo ga. O, odmah je krenuo da napada. Pada. Okej, tu je. Da, imam ja sad vremena da pobegnem pre nego što eksplodira i pre nego što krene da me juri ili šta već, šta će već da uradi, nemam pojma. Ali imam vremena, valjda. Tako da, zapamtite kako sad izgleda i vidjet ćete uskoro šta će da postane od njega. Da se pretvori u čudovište neko neverovatno. Evo ga. Krenuo je. Krenuo je da me juri i krenuo je da uništava ovaj svet polako. Ali sigurno. Čak i svi villageri beže od njega. Ou, već... odmah iznad mene, brate. Ja ga nisam ni video. Gledajte šta radi, lele, moram da bežim. I tako sam krenuo da bežim i tražio sam neku veliku pećinu kako bi našao lapis, kako bi mogao da enchantujem svoje stvari. Gle, pronašao sam dijamante dok tražim lapis. Ju, eno ga tamo, Wither.
Wither Storm je tamo, polako postaje sve jači i jači koliko vidim. Nema veze, ajde ja sada enchantujem stvari, da postanem ja još jači. Prvo ćemo mač i dobit ćemo sharpness 1, okej. Patike, protection 1, nema veze. Protection 1 na chest plate-u, okej. Protection 1 na pantalonama, okej. Imam ceo protection 1 armor, nije loše. Protection 1, bukvalno sve imam protection, tako da... moglo je i gore, ali moglo je naravno i bolje, tako da neću da se žalim koliko sam se pripremao za ovo, 5 dana, 6 otprilike. Brzo sam se i pripremio jer sam žurio non stop da se pripremim što pre da bi mogo da se borim protiv njega, jer je ovo previše dobro. Previše dobar mod, pogledajte ovo, polako dolazi do mene. Ovdje vidim još jedno selo i uzet ću svu hranu bukvalno. Zatim sam vidio da pada noć i postavio sam krevet i legao sam da spavam. Lele, koliko se poveća od prvog puta kad sam ga video. I to sad uništava celo selo, pogledajte. Nadam se da su svi villageri pobegli iz ovog sela. Ne vidim ni jednog, tako da nadam se da su svi pobegli. Ali gledajte kako ovaj guta sve blokove, ja ne mogu da verujem. Eno ga, tamo jedan villager beže i životinje beže. Svi beže od ovog stvorenja, gledajte koliko se povećao. Nije to ništa, uskoro će bude bukvalno prevelik. Zato moram još bolje da se opremim. Šta? Gledajte koliko se poveća, ovo je nenormalno. Lele, ne, izgleda me video. Morat ću da pobegnem u Nether. Moram u Nether definitivno da pobegnem. I onda da napravim tamo daleko negde još jedan Nether portal kako bi pobegao skroz od njega. Gledajte ga. Odmah je iza mene, moram još malo više da se udaljim pa da napravim Nether portal. Da, previše brz, moram brzo Nether portal da napravim i da odem u Nether, ovo je previše strašno. O ne, o ne, o ne. O, baš je blizu mene, daj mi flint, molim te. O, brzo, pre nego što dođe po mene. Brzo moram da pobegnem odavde. Dobro je. Evo me u Netheru. Valjda on ne može da dođe u Nether. E sada moram da napravim Nether portal tamo baš daleko. Da bi se stvorio baš daleko i u onom drugom svetu. Kako ne bi mogo onaj odmah da me ubije. Ali pre toga želim da nabavim Netherite. Krenuo sam da tražim Netherite. Pronašao sam dosta Netherite-a. I to sve sam radio do 11. dana. Zatim... nakon svega toga sam odlučio da napravim baš daleko jedan portal i da tamo odem u pravi svet, da se suočim sa Witherom. Stavio sam da se prerađuje ovaj Netherite i sada ću da napravim opet jedan portal, otišao sam baš daleko, valjda sad mogu da pravim portal da pobegnem, valjda neće me juri opet onaj Wither Storm tačnije. Eto ga, portal, poslije ću da ga zapalim jer ne znam da li onaj može da detektuje kada tako nešto uradim. Sačekat ću sada da se ovaj Netherite dobre, da se Netherite ispeče i da napravim Netherite armor, ali pre toga moram da napravim smithing table. E, sad je vreme da unapredimo naš armor. Ja bre imam ceo armor, nisam se dobro proračunao, nema veze. Imam i Netherite sword, napravit ću novi ovaj pickaxe. I enchantovat ću ga odmah, stavit ću najviši level efficiency 1, isti kao prošli, dobro, nema veze. Ali zato ću da mu stavim Netherite, jel imam? Bre, imam ovde. To je to, imamo i Netherite pickaxe, to je to, sad ovo sve možemo da pokupimo. I polako da krenemo u naš svet i da se borimo protiv tog Wither Storma, ali čekaj samo da pokupim. Ne treba mi više ovaj pickaxe, ne treba mi ovaj mač. Jel to sve ovdje je smithing table, ajde uzet ću ga za svaki slučaj. To je to, vreme da zapalimo portal i da odemo ponovo u naš svet da ga odbranimo od onog Wither Storma. O, stvorio sam se u pećini, moram brzo da izađem. Ok, evo me na kopnu, bio sam u vodi i sada je vreme da vidimo koliko smo daleko od ovog Wither Storma. Baš smo daleko od njega. Ok, imamo dosta vremena za sve, ali možda čak i nije toliko potrebno vremena. Ništa, sačekat ću ga. I može čak vreme
da ga napadnemo, jer treba da ubijem jednog njegovog miniona i onda da napravim jedan TNT, ja trebao sam kripere da ubijem. Čekao sam noć i onda sam krenuo da ubijam kripere kako bi dobio baš puno gunpowdera, jer bi mi trebao da napravim taj super ultra jak TNT koji može da raznese tog Witherstorma. Ali naravno, to neće da bude kraj ovog Witherstorma. Vidjet ćete sve u nastavku. Kakvo je ovo lepo mesto, pogledajte. Ne znam da li ovo Witherstorm uradio ili... Molite da skočim u vodu. Dobro je. Lele, pogledajte ovu pećinu. To imam samo za jedan TNT, a ja mislim da mi treba barem 4 TNT-a da bi napravio onaj super mega ultra TNT. Ništa, trebaću još da ubijam kripere. A ovaj se sve više i više približava i sve veći i veći, ju bože. Eto imam sada 5 TNT-a, valjda je to okej. I trebao bi da napravim još malo hleba. Jel imam ovaj hej, imam, odlično, lele, ima da imam hleba. Bukvalno, hvala onim villagerima što su mi dali toliko hleba. Imam za celu ovu epizodu. Mislim, neće da bude... Kad pre je stigo ovde do mene, bio je toliko udaljen malo pre, gledajte, sve svinje beže čak od njega. Koliki je. Mislim da je vreme da se suočim sa njim. Mislim da je vreme da ga... Probam da ga pobedim. Ajde, probam. Ju, koliki je. Lele, šta je ovo? Ovo je jedan od najboljih modova, ja mislim, ikada. Trebalo bi da pronađemo sada nekog... njegovog miniona ili tako nešto. Valjda, gledajte kako sve uvlači, brate. Gledajte ovo. Šta se dešava? Ne mene. Ne, boga mi, nećeš mene. Ne. Moram sa lukom i strelom verovatno da ga pogodim. Ja mislim da tako mogu da se izbavim jedino. To je to. Izbavljen sam, dobro, nisam umro. Ja imam još jedan Ender Pearl. Ako me opet povuče gore, ja ne znam šta da radim. Bukvalno previše jak, nema šanse da ga napadnem, da ga ubijem. Jedino, hoću tog miniona više da stvori, jer on može da mi da jedan item koji će da mi pomogne da napravim onaj prejak TNT što može da ga obori. Ju, ovo nije stvarno, ovo nije normalno. Bukvalno gledajte ga. Nenormalno, gledajte što opet me povuku. O ne. O ne, imam još jedan Ender Pearl. Trebao sam da napravim... Jao, posle moram da napravim kantu sa vodom, definitivno. U, dobro je. Polako, dobro. Jao, imam Wither efekat. Dobro, nemam ga. Izvukao sam se. Moram brzo da napravim brodić i da bežim odavde. Nema šanse da sedim ovde, dok je on tu. Još nije stvorio onog miniona, što znači da ne znam kad će da ga stvori. Daj brzo, imam sve jedno drva, ja mislim. Nemam drva. Moram da ih sečem još, jao. Ajde, molim te, daj taj brodi, beži odavde, beži što dalje je moguće, ne mogu više ni da pričam ove, nešto prestrašno, gledajte ga pozadji. Bežimo sada, nema šanse da se borimo protiv njega. Okej, uzet ću Flint and Steel, polako stiže Witherstorm, ajde još jedan iron pa da napravim tu bucket i da uzmem vodu. Gde mi je ovaj crafting table? Tu je, daj mi još jedan, to je to. Imamo sada bucket, samo da uzmemo i vodicu. I onda kad nas podigne, možemo lagano da se dočekamo u vodu, valjda, ako ja to uspem, eto ga. Imamo sad vodu. I, gde je onaj Wither? Jel stiže polako? O, da, stiže definitivno. Mislim da treba da idem na njega kako bi se stvorio onaj simbiot ili taj minion, ne znam nikak kako se zove, simbiot valjda. Evo ga ponovo. Ajde, nek stvori više tog miniona. Ajmo. Dobro je. Uspeo sam nekako. Ovo je prvi put da sam ovo u životu uspeo. Ajde, nek stvori više tog simbiota. Šta? Dva Wither simbiota? Eto, stvorio se jedan, ali ovaj je stvorio dva. Lele, odmah je krenuo da me bije. E, pa sad ćeš ti da vidiš. Moram iza leđa da ga udarim, vidim da ima tu nešto, ali ja nema šanse da dođem do njega, gledajte na šta je, liči ko Herobrine izgleda.
Jubože, jel može sa strelama? Ne može, strele se odbijaju od njega. Moram iza njega nekako da dođem. Moram što pre njega da ubijem jer vidim da su tu dva. Za malo opet da ga udarim. Da, inače, Vider, ovaj ogromni, me ignoriše dok se bijem sa ovim stvorenjem ovde. Opa! Gde si odleteo, brate, eto ga. Koliko mu je skinula jedna strela. Ali moram u leđa da ga pogađam, da bi mu skinula toliko. Jer ovako ništa mu ne skida. Aha, kad ovako stoji mogu da ga pogodim. Ju, gledajte, jao, sad samunuje ove minione njegove. Lele, koliko ih je, lele. Ništa, sad moram njih da bijem polako. Zašto ovako stoji? Sad mogu da ga bijem. Ou, za malo da ga... Dobro, dosta sam mu skinuo. Dođe vamo, spajderu. To sad je moja prilika. To, nisam uspeo. Kako ne mogu, moram sa mačem izgleda. Zašto nisam uspeo? Što skače ovako? Gledajte kako skače. Daj da te udarim. Lele. Dobre, još jedan udarac. Ajde, nek pukne ovaj creeper tako, sve ih je oduvao. Ovaj je sad stanovan ili šta? To je to mrtav je, ali tu je još uvek ovaj Vider. Sad će možda da mi da ono što meni treba. Ajde, umri više. Ajde, ne stani, daj mi to što mi treba. Neka knjiga ili nešto tako mi treba. Nestao je. I evo ga, to je ono što meni treba, ova knjiga. To je to, Enchanted Command Block Book, to je to, sad moramo da bežimo odmah odavde. E, sada ću da napravim odmah i onaj TNT dok dolazi polako ovaj Vider. Brzo, ne znam ni kako se pravi. Evo ga, super TNT, imam sve za njega, taman. Dobre, Fortress. E, sada ide najzanimljiviji deo, a to je da moram da uništim ceo ovaj portal, da uzmem obsidijan i da ga premestim na drugo mesto, jer ako se teleportujem ovde, odmah ću da umrem zbog onog Videra. To je to od portala, sada da ga zapalim i idem. I mogu bi da pravim i bombu, ali to će morati da pričeka jer ćete da vidite zašto. Eno ga tamo, Vider Storm, okej, baš sam udaleko. Sad čekat ću malo da se približi i da napravim tu bombu. Također moram da napravim i supu sa Golden Apple-om da bi skinuo ovu Vider Sickness. Inače, ako niste do sad, lupite taj like i subscribe jer bi mi to mnogo značilo jer sam se baš potrudio za ovaj video. Hvala vam i uživajte u nastavku. Eto, napravili smo ovaj super TNT. I uz pomoć toga možemo da napravimo još jednu veću bombu koja će da raznese ovog Vider Storma. Blizu sam mu baš. Vreme je da napravimo tu bombu, jel imam, evo ga, formi bomb, okej. To je to, uzimamo je i sad imamo 600 sekundi dok ona pukne. Tako da moramo da je postavimo na putu gde ide ovaj Vider Storm i on će valjda da je pokupi ili šta već. Ali prvo ću ja da prespavam. E, a sada je vreme da uništimo tog Vider Storma. Mislim, nećemo da ga uništimo, ali ćemo da ga oslabimo koliko toliko. Mora da je pokupi. Evo ti ovde bomba. I ja bežim. F bomba, to je to. Ajde, doviđenja sada Videru, sad samo treba da je pokupi. Kada je pokupi, to je to. Tu je. Ali moram ja da se udaljim jer može i mene da uništi ta bomba. Ajde, pokupi je više. Evo ovde ću bolje da je postavim, možda će tu da je uzme. Ili možda ću da sačekam ja još. Baš kad treba da eksplodira, tad ću da je postavim. Pa će valjda da... Ne znam nija šta će da se desi. Mislim da je vreme, imamo još 150 sekundi, šta? Eksplodirat će, ili? Okej, možda sad sam je postavio i to je to. Moram da se odmaknem sada i to baš daleko, ne. Jao, ne sada. Opa bato, mislim da je to. Mislim da je pukla ona bomba. Jel jeste? Vidim da pada ovaj Vider Storm. Da, pao je. Pao je dole. Ne znam šta je ovo drugo. Još jedan, to su bila dva, ili? Gledajte ovo. Ode Vider Storm.
Gotov je Widerstorm. Mislim, ova prva faza ili šta već. E sada, možemo da se penju... Šta bre ostaje ovde Wider Symbiot, nema veze. Ju, pogledajte ga koliki je. To je to od prve faze, vreme da prespavam ja lepo i da vidimo šta ćemo da uradimo sljedećeg dana. Sljedećeg dana sam se popeo na Widerstorma i video da tamo ima jedan command blok. U, brate, nisam ga valjda udario. Ne. Nisam trebao da se približavam ovome. Vratio se. Ja nisam trebao ovo da uradim, ali nisam ga ni udario ni ništa. Lele. Šta je ovo, brate, sada? Sada je mnogo jači koliko se meni čini. Gledajte koliko blokova leti u vazduhu, ovo je nenormalno. Pogledajte, sad ih ima 3. Lele, sad sve uvlači. Okej. Sada moramo da se borimo još jače i teže će mnogo da bude. Moramo ponovo ovog njegovog miniona da ubijemo. Gledajte ga koliki je sada. Evo ga opet ovaj minion. Vreme ponovo da se borimo protiv njega. Samo da me ne povuče ovaj Wider, ali valjda neće. A, ovaj me vuče. Okej, odbranio sam se. Dobro je. Ovo morat ću izgleda neki novi shield da napravim, jer ovo će da mi uništi shield jako brzo. Dobro je. To! Zašto neće? Dobro je. O, kako je skoči. Mogu još jednom, mogu. Dobro, barem ne skida baš toliko. Helta. Dobro je, samo iza njega. Dobro je, pobegao je sada. Dobro, dosta sam mu skinuo helta. Mnogo sam mu više skinuo nego prošli put kad smo se borili. E, sada priziva ove svoje minione koji imaju crvene oči, ju bože. To oslabljenije izgleda. To, gotov je, dobre. Sada moram ove minione da uništim. Ajde, umri više. Ju, koliko je veliki ovaj Wider. To, daj mi tu knjigu ponovo. To, uzeo sam je. Sad je vreme da bežimo. Vreme je da bežimo od ovog Widera, samo da me ne uhvati sada. Moramo što dalje da bežimo da bismo mogli da napravimo odmah onaj mač. Jako sam se udaljio od Widerstorma i zatim sam napravio command block mač. E, a sada je vreme da odemo unutar njega i da pokušamo da ga ubijemo. Vidite ovu ljubičastu tačku tu. Aj, ćao ovcu, tebi ću da skratim muke. Tu moramo da se teleportujemo valjda sa Ender Pearlsovima. Ali ja imam samo 2, tako da ovo će bude jako, jako teško. Pogledajte ga koliko je ovaj porasao. Ne znam kako ću ovo da uradim. Aj, nekako ću da probam, ali treba ovaj da me privuče, a ne... Ajde, nema veze, probat ću nekako. Možda uspem. Inače da, možete iza štita da se krijete, tako neće valjda kao da vas vidi ovaj Widerstorm. Vidio sam tu jednog Endermana, moram brzo da ga ubijem. Okej. Taj što treba da me vuče, vuče me. Sad valjda mogu da ga pogodim u čelo. Imam još 2 pokušaja. Tako da, ajde da pokušamo ovo da uradimo. I, evo nas. Uspeli smo da se teleportujemo u njegovu glavu. Sa zadnjim Ender Pearlom. Ovo je toliko stresno bilo da ja ne mogu da vam opišem. Šta je ovo, mushroom? Tainted mushroom, okej. Kako je ovo mesto sada? I dalje ne mogu da verujem kako sam uspio da pogodim ono njegovo čelo ljubičasto. E, tamo je ovaj command block, da. Njega moramo da uništimo, ali prvo, jel možemo ovo da uništimo? Ne možemo. Okej, idemo odmah na njega. Pogledajte kako je ovo mesto, evo su ove njegove glave. Jel imam ja blokova? Dobro je da imam blokove. Da nemam blokove, sad ne bi mogu ništa da uradim ovdje. E, to je to, sad kreće borba protiv ovog Widera. I to zadnja borba. Protiv command bloka, tačnije. I protiv Widera, da.
Da vidimo šta će da vam priredi sada ovaj vider. Jel, ovo me mnogo brine, ne znam zašto ne možemo da uništimo. Šta je ovo? Tainted dust, okej. Okej, sad su samo ovi obični mobovi. Ništa strašno. Ali svejedno, dosta su jaki ovi mobovi. Kako se zovu? Sickened mobovi ili kako već, zato što su bolesni od one bolesti. Ja imam tu bolest, wither sickness. I nju možete malo da suzbijete tako što ćete da popijete supu od golden apple-a. To sam uradio, ali nema baš neki efekat. Ali svejedno, malo mi je pomoglo. Tako da, ajde da se pobrinemo za ove mobove, to je to. Možemo da se popnemo gore. Mislim da možemo. Ajde da se popnemo gore sada. Oh, ne možemo još uvek, nismo sve... Aha, okej, znači moramo sve da ih pobijamo, pa onda tek možemo gore da se popnemo, da udarimo taj komandni blok. Jel sad možemo? Ako me opet baci... Jao, samo da me ne baci. Ja, opet me bacio. Okej, umro je zombi. Jel ostao još neki? Inače, ovaj command blok morate da udarite samo sa ovim mačem. Zašto me tako udara ovo non stop? Evo ga, udario sam ga, dobro. Znači moram malo da požurim. Okej, na pola healtha je. Još dva puta ovako. Ali on se uzdiže još više. Šta je ovo bre? Evo sad su krenuli i ovi tentacles ili šta su već. Umri bih, koliko healtha ima. Dobre, nije toliko strašno. Jao, ima opet onog miniona svog, mi je prizvao. Dobro, nije toliko on jak. Evo ga. O ne, opet privlači. Mrzim kad uradi ovaj napad. Ju, privlači i puca ove glave od videra. Ajde. Lele šta je napravio ovde ovaj creeper. Ju, brate, ali je teško ovo. O ne, opet ovaj tentacle. Moram da ih ubijem sve. Ju, koliko healtha ima. Oslabljen je ovaj. E, sad je vreme da ga udaramo. O, za malo da ga udarimo iz jednog. Ne. Jao, za malo. Skočio je. Opet je skočio. E, to je to, mrtav je. Onaj creeper mi je baš pomogao jer je njega udario. E, sad je vreme da se popnemo gore. Ako imam blokove ja za to. To mogu da ih da odbranim sa štitom. Top. Koliko mi malo healtha ostalo. Jao. Šta sad radi? Još se uzdiže. Sad je zadnja faza, da, zadnja faza, gde, gle, koliko ima mobova ovde, lele, još nose enchantovane stvari. Sad su se probudile i ove glave, pa da. I ja još nemam toliko hrane, lele, ne znam da će da mi izdrži hrane, jel mogu njih da pucam sada? Mogu. E, ajde sada. Puklo mu oko izgleda. Ajde, umri skeletonu, bre. Morat ću možda da se povučem. E, ona je umro. Moramo još ovog izgleda. Ne, kako možeš kroz zid da me vidiš? Ajde. To je to, mrtav je on. Jel to znači da mogu sad da idem gore? Ili prvo da ubijem sve ove monstrume? Jao, probudio se ovaj. Ili se budi? Ne znam šta radi. Moram brzo da idem na ovaj command blok. Dobro, moram da napravim još hleba. Dobro, da sam poneo još hrane. A ovi se izgleda ne bude, samo su... Samo se tresu, zato što misle da će da umru. Što i hoće. A to će da bude sada. To je to. To je to. Gotovo je. Gotov je Wither Storm. Konačno. Koliko dugo sam ja ovo igrao. Samo da bi ga pobedio. Zašto se ne vidi? Ba da. Mora nešto da se desi. Ne vidi se uopšte kako pada. A možda i to je to. Verovatno možda i nema animacija za to. Ali u svemu gotov je Wither Storm. Gledajte kako padaju njegovi delovi, brate. Uspeli smo. Ja ne mogu da verujem. Wither Storm je mrtav. Pogledajte sve ovo. Uništio je, brate, pola sveta. Hvala Bogu da ga više nema. Gotov je. I sad mogu da uzmem sve ove njegove... Gledaj, šta je ovo? Nisam dobio, to je samo kao neka dekoracija, okej. Sad mogu da kopam videra. Okej, ovo je bilo prenapeto, ja ne mogu da verujem da smo uspeli da ga pobedimo. Kako se dobro sad osjećam što sam uspio da ga pobedim nakon toliko dugo vremena. Dobre. Nije uništio toliko, sigurno je uništio nekih 50 sela, nekih 1000 villagera je pobio, ali nema veze, važno da smo ga mi sada ubili. To je bitno, tako da
Ulele. To je to za ovu epizodu, nadam se da ste uživali, ako vam se svide ovaj mod, ako vam se svide ovaj video, lajkujte i subscribeujte. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!